I kao što vidite, ovo ispred nas je sve zdravo. Cela emisija vodi računa o vašem zdravlju, ali sada otkrivamo, znamo svi kakve blagodeti nam daju žitarice, ali ipak mnoge stvari o tome ne znamo, ali zna Marija Đurković. Ima ko da nas nauči. Tako je, naša gošća, nutricionistkinja. Kako je beš Instagram? Nutricionista Mara. Nutricionista Mara. I sad nas pažljivo slušajte, ali ono što ne čujete možete naći na Marijinom Instagram profilu Nutricionista Mara. I Marija, šta je ovde? Samo bih mogla da mi... Da, dobro, pirinač i čija. To prepoznam. Dobro, i orah je. Jeste čija. Domislio sam od ovoga, da. Danas pravimo čija puding. Čija semenke su postale onako poznate u poslednjih 20-30 godina i u suštini pune su omega-3 masne kiselina, sadrže dosta minerala, gvožđe, cink, magnezijum i mogu biti odlična užina kad se napravi kao čija puding. I poslastica. Tako je, kao slatkiš. Može da se napravi malo da se obogati pa da bude malo doručak. Tako da u suštini čija puding nam je odlična varijanta kada nam sjede nešto slatko, a ne želimo da pojedemo neki industrijski slatkiš. A ne želimo da ubijemo 200 grama čokolade. Tako je. A unećemo svašta korisno. Ne bismo trebali. Tako je. Ali unećemo svašta korisno. Mogu da vam pokažem kako se pravi. Naravno, prosto i jednostavno. Svi misle da se čija puding kuva. U stvari on se ne kuva, nego se samo potapa. Recept je u suštini vrlo jednostavan. Dodaje se 3 kašike čija semena. To je otprilike nekih 30 do 35 grama. Dobro. Zatim se dodaje mleko, može biljno, može kravlje, može jogurt, šta god. Kome šta odgovara. Tako je, kome šta odgovara. To je nekih otprilike 150 ml, da bi bila to neka, sad je ovako odokativno, ali otprilike nekih 150 ml je nešto što je optimalno da bi se on kasnije kada odstoji, da bi bio onako lepe konzistencije. I ti si nam sipala sad šta, kravlje mleko? Ja sam sipala kravlje. To smo imali u ovom trenutku. Ali smo rekli šta sve može. Tako je, znači bilo sojno, bademovo, može ovseno, može bilo koje god volite i koje god vam prija. A može i ovaj jogurt sa zdravim bakterijama koje štite vaš digestivni trakt, koje vam daje one bakterije koje bi trebalo da imamo, koje treba da čuvamo. Dobre bakterije. Dakle, možete i sa ovim Balans Imuno plus jogurtom također da napravite čija puding. Tako je, zato što generalno jogurt je fermentisan mlečni proizvod koji je odličan isto. I kada se zasladi, doda se med, stevija. Mi ćemo sad staviti recimo steviju, ali u suštini kada se doda i u jogurt, ono bude super poslastica, kao neki voćni u stvari puding. Odlično. Mi kad dodamo steviju, posle se poklopi, najbolje možda u neku teglicu da može da se promućka i da se ubaci u frižider. Najbolje da ostoji par sati ili idealno tokom noći. Koliko je to? Sad će ova precizna domaćica pita koliko to? Obično je 2. Kada vidiš da onako više nema mleka u njemu, da je sve upilo, to je da su nabubrile čija semenke. Šta da se stvori onako kao neka želatinasta masa? Tako je. Najbolje je možda da to bude preko noći. Ja tad si sigurna da je to to. Ja ću sada, ja sam donela, napravila kod kuće. Kako to treba da izgleda. Kako treba da izgleda, da se ne pomera. Ajde, hoćemo da sipamo. Ajde, da. Može. Može. Da, ali čekaj ovako da vide naši gledoci. Pomerimo ovo, stavimo ga u prvi plan. Ja sam ovde bukvalno na isti način napravila. Isto sam dodala kravlje mleko jer sam to imala kod kuće u ovom trenutku. Dodala sam steviju i dodala sam čija semenke. I to je to promućkala i ostavila na par sati. Može lepo da se vidi. Dakle, mora ovako da se zgusne. E, dobro. I čime... Pazi, pazi, domaćice, ode na scenografiju. E, a čime možemo da ga obogatimo sad što si rekla? E sad, ovde bi bilo najbolje dodati neku voćkicu. Znači, mi imamo ovde borovnice, ali možemo i bilo koje drugo. Sezonsko voće, breskva, banana, ne znam, grožđe, malina, kupina, šta god volimo. Tijana me sad na trenutak presekla, ti kažeš voćkice, ona poletela za pirinač. Nije valjda da toliko ne prepoznaješ. Ne, pravim red. Da se vidim. U suštini ja najviše volim da kombinujem sa nekim bobičastim voćem, jer nekako taj kiselkast ukus mi se dopada. Lepo se slaže. Tako da ćemo mi dodati preko borovnice. I dobro je kad dođu gosti, jako dekorativno izgleda. Ja volim borovnice, najviše svoje. I možemo dodati neki izvor masti. Doduše, kažem opet, čije semenke su pune omega-3 masne kiseline, ali mi možemo još dodatno da obogatimo. Ne smeta. Ne smeta, tako što ćemo dodati neko orašasto voće, badem, lešni korah, šta god vam prija. Mi smo opet u ovom trenutku našli orah, može da bude mleven, može ovako. E, dobro, ti sad tu imaš, ja bih, prema svojim potrebama rekao, vrlo malo oraha. Je li to dovoljno? Koliko u tome ima kalorija? Smemo li se igrati sa još više? U suštini može, ali onda bi preterali. Ako je neka užina,
onda u suštini bi bilo previše da dodamo još šaku dve. Ovako, ako je neka užinica, ovo bi bilo sasvim dovoljno. Jer ovdje imamo nekih možda otprilike 200-220 kalorija iz čija pudinga koji smo napravili. Imamo nešto malo iz voća i ovdje možda nekih 150 kalorija. Znači sve oko 400. Da, oko 400. Što može da bude nekom doručak, nekom užinu. Je li to ta mera koliko treba? 400 kalorija po užinu? To je baš individualno. Za svakog je drugačije. Meni recimo za užinu treba možda 200-250 kalorija, a vama će trebati 400, recimo. Tako da za vas može. I onda možemo da obogatimo orasima. I ono recimo što je isto dobra varijanta, može recimo da se doda i whey protein. Što je super. A kad njega dodajemo? Njega dodati u ovu pripremu. Kad treba ovo da bubri i preko noći da se ostavi. Tako, evo ovdje već i ovaj pošao da se zgušnjava. Ali onda samo dodati malo više mlijeka. Da bi onda, znači, pošto će imati tu praškastu... Da bi bilo dovoljno i za... Tako je. Tako da whey protein će obogatiti proteinima i onda može još biti kompletan super obrok. E, dobro, sad si mi ispričala ovo kad je užina i sve sam razumeo, ali da bi bio jedan onako obrok, prvo može li, je li to dobar obrok posle treninga? Može to da se jede posle treninga? U suštini, posle treninga je savjet kombinovati proteine i ugljene hidrate. Pa dobro, ali sa ovim što si rekla, da se može dodati whey protein preko noći, je li to dovoljno? Da, onda je to okej. Onda je to kompletan obrok. U suštini, da bi obrok bio kompletan, to treba da sadrži ugljene hidrate, proteine i masti. I tad možemo da kažemo da je taj obrok kompletan i da će nas držati sitim malo duže vremena, a ne da smo gladni posle pola sata. Dobro, a si htjela da pitaš... Ne, ajde ti, da vidim kako se snalaziš u kuhinji. Pošto je ovo jedna od onih domaćica koja je uvek kuhinja u savršenom redu, jer ona nikad ništa ne radi, ali može sam. Zato što rasklanjam za sobom odmah. Dobro, to je razlog. Htjela sam da pitam šta je sa ostalim žitaricama, koliko ljudi često greše u smislu tog potapanja preko noći ili da li nešto kuvaju, a ne bi trebalo, možeš tu da nam daš neki praktični... Gde najčešće grešimo zapravo? Naravno. U suštini ljudi često greše u tome da, ajde da kažem, prva greška je možda što ne konzumiraju žitarice uopšte. Dobro, tačno. Manja je količina ili se to svede samo na neki bijeli pirinač i eto možda palentu, ali i to je retko, i te mahunarke. Tako da je toliki spektar žitarica imamo da je prosto šteta ne iskoristiti sve to. A greška je recimo što se te žitarice ne potapaju. Sve žitarice, većina, sadrži fitinsku kiselinu koja ometa apsorpciju gvožđa i samim tim je poželjno da se potapaju minimum nekih 20 minuta, a poželjno opet preko noći. Tako da ako kuvamo recimo heljdu, ako kuvamo proso, ako kuvamo pirinač, ako kuvamo i mahunarke, grašak, ne znam, pasulj, sočivo, tako je, opet je poželjno da se i tu preko noći potapaju. A i drastično nam smanjuje posle i kuvanje. Tako je, smanjuje i kuvanje, smanjuje se sadržaj fitinske kiseline za nekih 30%. Samim tim opet onda je veća mogućnost da ćemo iskoristiti... Je li to onda kad kažemo, jo, pojao sam dva tanjira pasulja, ali mi nije teško pao? Da. Je li to znači da smo ga oslobodili fitinske kiseline? U suštini, ne baš. Od toga zavisi stvari... Ja tražim stalno opravdanje kako da pojedem nešto u ogromnoj količini. U suštini, bilo bi dobro da recimo, eto, možda dodati malo kima ili lovorovog lista u neku mahunjarku, onda će to malo manje da smanje na dimanje neko. Ali ovo potapanje... Nana, isto odlično. A ništa neko. Tako da u suštini te žitarice trebalo da se potapaju. Jedine stvari koje se u stvari ne potapaju jesu kinoa. Znači ovdje imamo kinovu. Ona se kuva nekih 15-20 minuta. Ona je u stvari pseudožitarica koja sadrži recimo ceo spektar aminokiselina što druge žitarice ne sadrže. I ona je super uz obrok da se koristi uz meso, uz ribu, uz povrće, šta god volimo. A recimo heljda kada se potopi preko noći, ona čak ne mora ni da se kuva sutrada, nego može samo da se izblenda i da se napravi od nje neka kaša. Ono također što se ne potapa jesu naravno palenta kao griz, pirinčari griz, peletin, ovseni i ovsene pahuljice koje su delimično već obrađene. Samim tim one ne moraju da se kuvaju. Šta s njima radimo? Pošto ja to vrlo često doručkujem, baš da vidim da li ih pripremam na pravi način. Da, mi drugačije spremamo. Ti ih kuvaš? Ja volim kada skuvam. Da, ja ih prelijem samo vrelom vodom. Ja lično isto više volim kada se skuvaju. A šta je bolje? Nema pravila. Bitno je samo da ne pretaramo sa kuvanjem, sad da ga ne kuvamo pola sata, da ne bi izgubili sve što je korisno u njima. Ja, samo dok se zgusne. Tako, znači dok ono izbije ključ, samo dok se malo ne zgusne i to je to. Meni iskreno lepši je ukus tako. Ovako kad se potopi, opet super je varijanta. Poenta je što ne moraju da se kuvaju. I brz je doručak kada nemamo vremena. Tako je, tako da su super. Dobro, evo, koliko sutra već vidim, imat ćemo za užinu čija puding. Donosim ja ili ti? Tako je.
Ti? Ja čekam sliku. Zato što ti držiš kuhinu u savršenom redu, sve ti lako ide, tako da ćeš ti spremiti to. Marija, mnogo ti hvala. Nema na čemu. I družit ćemo se još. Pratimo te na Instagramu, naravno. Hvala.